Čuda, pitaj da šta bi radije, breskvice, šta bi radije, pazi sad ovo. Da budeš do kraja života zabranjena u Banja Luci ili da moraš svakog vikenda da pevaš u Banja Luci? Da, svakog vikenda pevam u Banja Luci, obožavam njihovu publiku. I divni su bili prema meni svaki put kada sam tamo pevala. Lep odgovor. Ok, Majo, šta bi radije? Šta bi pre zadržala, svoj glas ili svoj stas? Da moraš da bi. Ovo je teško pitanje. Stvarno teško. Ma glasom, ali ostalo ćemo u Photoshopu da rešimo. Reći ću glas. Ostalo ćemo pa da, rešit ćemo u montažu. U Photoshopu. Pa rešit ćemo u montažu. Da. Barbara, šta bi radije? Bila muško na dva dana ili najbolja riba godinu dana? Bila muško na dva dana, lagano. Ja, to bi ja. A šta bi radila si muško dana? Ja, šta? Tako bi voljela. Klasika. Helikopter, normalno. Pa šta tu kad? Izvini, molim, te moraš ti. Pa ne moraš da budeš muško da bi to radila dva dana. Šta? Pa ne moraš da budeš muško. Pa dobro, ali nije to. Ne, to mene zanima to kako vi to sve. To mene zanima ja. Šta oni sve to viče? Kako mi sve to? Da. A šta? Kako ti nije jasno? Pa ne zanimljaš šta ti je najzanimljivije tu? Pa zanima me prosto kakav je osjećaj biti u muškom telu. Zanima me kako te ljudi tretiraju kada si muško. Zanima me uopšte generalno kako je biti muško uopšte. Ne znam što ti to pita zanimljivo, jer znam da si ti jednom izjavila da bi ti probala i sa ženom bez problema. Da, što da ne? Ali kad si startovala žena, uglavnom su bila straight, pa nisi imala povrat. Imala sam ja povrat. Šta? Pa imala sam ja povrat. Znači imala si to iskustvo? Pa... Ne bi sad baš o tome, ja mislim, ali svašta tu se dešava. Po nastupima, pogotovo kad ljudi malo popiju, znaš, pa ono, više žene nekako imaju interakciju sa mnom i prilaze mi iskreno nego muškarci. Jel da? Pa da. Eto ti. Eto je kakvi su muškarci, ali to je bolje da budiš... Ja sam liberalna vrlo, ja podržam sve i to je meni sve super. Što da ne, treba svi da se vole. Lepo, tako je. Svi da sagrimo i hipi pokret da se obnovi. Ok, Damire, šta bi radije za tebe? Evo, čudno je pitanje. Pa nemoj bi za mene sve čudno nešto. Nije, ali majke sve su lepe. Da si ćelav ili da imaš dlakava leđa? Ou, pa pazi. Pazi šta ćeš reći sada. Pa vidi, ajde kažemo da sam ćelav. Pa da, što to je taj baš cool. Da, to je cool. Meni je to... Pa dobro, dlaka na leđu, uvijek možda nosiš majicu. Mislim, ja sam radio transplantaciju, znaš kao, ali... Ne, okej, šta, okej, mi je da nemam kosu. Što? Ja sam ja nešto rekao, meni je potpuno okej, ovo je bilo samo ovo čudno pitanje. Ja mora kažem, ni moj Alen nema kosu. Ni moj Alen nema kosu. Ni moj Alen nema, da. On je već izabrao. A nema ni dlaka na leđu. Da. Pa evo, kao je pitanje za Breskicu, da te zarobe domoroci, šta bi radije, da od tebe naprave kompot ili džem? Ja, kompot, brate. Što, zdravije? Lepše. Lepše. Ili Barbara, šta bi radije, da peš pred punom arenom tuđe pesme ili pred 100 fanova svoje pesme? Uff. Pred 100 fanova svoje pesme. Tako je. Jel da? I što je lep broj, pa šta? To je, tam neko uzme se mali neki prostor, napuni se to. Napuni se, slotka, brate, bobo. Pa ja sam svoje vremeno nekada pjevala pred 100 ljudi svoje pjesme. To je top. Ja sam uvijek pevao pred 100 maksi, bilo mi je. Tako da sve to ima se. Pa nije, šalim se ja tako. Bilo je tu i desetina hiljada, ali sve to. Ove lepe memorije i uspomene memorije. Bože, ko je da priča engleskom?